pričaš, šta je tebi? Ja nemam problem, ti odlučuješ o tome. Učitim. Ali znaš šta ti odlučuješ? Učitim. Ti isto odlučuješ šta ja mogu da pomislim o tebi. Da. Zato me pozdravljujem osjeć, kako to, kak je to panje tu vladi? Šupičko. Jo, to si ti. Šupičko. Ja ću vladi panje. Odjebi. Kako su mi radi? Ne mogu se vodiš panj. Pa rekao si da sam panj, šta hoćeš? Jesi panj. I kako ne, šta si? Šta si ti? Šta si ti? Pičke, ne smiješ da se hoćeš da se svađa. Pičke nikome. Daj tezi, mamu, ne ja. Dam, i on zna da mu neću dati pičke i muva mi. Ja mu kažem, ne dam pičku, da znaš unapred, krećeš redom. A on kažu neće da ide kažu redom. Kažu da ste me ne govorili da priđem ovo. Ko? Pa ajmo tako, da hoćeš govori. Tako da... Miljana rekla, Miljana rekla, njoj je prišla, kaže, ovi su ga nagovorili da priđe ovaj večeras. Kojoj? Maj. Ko za utorak, pa kao ti. Nije ti. A nije ovi po... dole, nije. Rekli su ovi dole. Nije pomerao treba... Miljana, nju treba... što sad pri... što turiraš nju Miljana? Tre... Ne turiram ja njega, jesi rekla ovi dole, ali on dole, ko je dole? Ne, znam ko je. Reću ja tebi, nije pomerao. Moj zajebao se. Mikica Bojanić, samo sekund. Još. Mikica Bojanić. Mikica jeste. Je rekao? Mikica pa šta ošliš mene, bre? Ovo, kretenu! Sve debije. Nije, kaže, uzmi je, radi na ljubomor. A jeli, pa ne ložim se ja na to. Pa dobro. Ba, ali ne poznaš ti mene, to je problem. Ajde, ajde ovako se. Sad ne, a to je problem što ti mene ne poznaš. Šta ćemo? Znaš li šta ja mogu da uradim? Šta ćemo ti? Evo, ja ti. Ne znam, šta ćemo kad evo. Ja ne znam šta ti hoćeš. Ja, ti meni danas ja pričaš. Sam tebi, evo. Jesam ja tebi ja rekla? Ja sam rekao, evo ćeš, da ti dokažem, skočiš sad na glavu tamo u svoje delo, idem u, kad da mi je stalo tebe da bude očinu. Samo ti je stalo do mene? Da. Pa kako ako ja sad tebi kažem, meni je samo stalo do tebe, neću onda utorak po, odem sad, kažem evo, neću mogla ti više nijednu devojku, da je, neću se obratiti, neću pričati s jednom. I s jednom devojkom. Ali ja to ne tražim od tebe, ja nisam ljubav. Ne da ti pokažem. Hoću da vidim tvoje ponašanje. Čovječe, kako ti misliš šta budem ja s tobom u vezi? Znači, mi smo se ljubili. Ovako, jesmo se ljubili. Jesmo. Ti si bio i na mom krevetu, jeste. Sve okej. Okay. Ja tebi kažem, treba mi vremena, zato što vidim šta radiš. Zato što tebe boli kurac, tebi sve jedno. I onda ti meni kažeš, jel tako? Evo ruka kao, okej. Okay. Onda ti sutradan, ceo utorak, mene ne pitaš. Ko ti ide u prodavnicu, ne pitaš me ništa, ono, kuliraš me? Kuliraš me. Pa ti kad mene kuliraš? Ti kuliraš. Ti si prva mene. Ne, ti mene ja kuliraš otkad sustav. Jesam ti se javio? Ne. Dobro jutro, ti će, prošao pored mene, pored vrata. Ne, ja, ti mene rekao dobro jutro. Ti? Sam ti preko? Ne. Pored... Nisi, dobro, ajde sad nek bude da si ti mene rekao dobro jutro, ja se ne sjećam. Ti rekao dobro jutro. Ti se ne sjećaš što nisi tebi ne odgovaraš. Nisi ti u tvom stilu rekao dobro ajmo, jutro. Ajmo, biš ladno. Nisi ti u tvom stilu rekao dobro jutro. Ja tebi kažem, meni nije... ti ako hoćeš meni da staviš... Do znanja. Ne. Ti, ja volim, ti znaš šta ja volim. Ti ako misliš da ja hoću da ovi ljudi, šta će ti reći, nek ti kažu šta god hoće da ti kažu. Nek ti kažu. Šta god hoćeš da ti kažu, nek ti kažu. Ja nemam problem s tim. Ti idi u pub, pa se s njima dogovaraj s kim ćeš da budeš, koju ćeš da jebeš, koju ćeš da kreš. Ja ti iskreno sad kažem, seks u realityu nema. Sad odustani s ovom krenu. Ko ti traži? Niko! Ko ti traži? Pa objašnjavam ti! Pa ko ti traži? Šta su ti rekli? Jesam ti tražio? Na koga da ideš? Jesam ja... Šta su ti rekli? Nije to. Rekli su ti, Terziću, stani bre, pa ja znam tebe, čoveče, u duhu. Ja tebe poznajem. Nije to bilo, majke. Poznajem te, čoveče, ja znam ko si ti. Kakav si ti. Ja znam da ti voliš to, da muvanje ribe, ovo ono, znaš. Aha, slađa, sad ću ja malo sa njom da se pojegam, pa ću s ovom, pa ću... Sa mnom nema igarije, nema. Ja, mene priznaju ljudi za devojku. Priznaju me. Ja ne ustajem da me ponižavaju ljudi to. Ja sam te priznao. Šta si mi? Da, rekao si mi da budem u vezi, naravno da si to rekao. Pa logično. Zato što sam ja takva devojka. Jesam ti ja tražio nekad nešto? Nisi. Niko ne kaže da si ti meni tražio. Samo je poenta što ti sad meni tražiš. Ne, u stvari neću da kažem tražiš, nego ti meni sad govoriš da ja treba da imam poverenja u tebe, a šta si ti radio? Nisam ljubomorna. Možeš da kreneš redom, rekao ti. Ideš redom. Neću! Pa da... Dobro, nemoj da se dereš na mene! Eto, ti vidiš ti šta radiš. Ti hoćeš da prekineš svađu, ti ćeš da prekineš svađu samo zato što... U stvari ne svađu, nego raspravu.
I šta onda isto, i meni kaže, ne bi to, kaže mi lupam, Neca i Peca, kaže šta si ti otirač? Da si ga prihvatila da sad opet dođe. I ti meni dolaziš sa večerom, ja volim to. Meni se to dopalo, ja ne mogu da grešim dušu. Ja volim to, meni se dopalo što si ti meni došao i ovako iznenadio mi. I onako namigno mi, ono, znaš kao, znam da si ljuta, ali namigno si mi. Ja znam da ti znaš da sam ja ljuta. I da ću da te oteram u kurac i ti to vrlo dobro znaš, ti znaš to. I sad ti, a šta ti radiš? Ti si, a ti šta radiš? Ti se nasmiješ i ka, ono, a ovamo, vidiš, pitaj, gledaj, pitaj, gledaj. Pa ne mogu ovako, ne mogu ovako. Izvini. Izvini. Ja sam ti priznao, sam tero, inat i to je to. Eto, ako mi praštaš, praštaj. Tero sam imao i sad ću se, potrudit ću se da ti, eto, pokažem, eto, nek prođe vreme, eto, nek prođe, koliko god prođe. Može tako. Terosina. Terosaminat i ne, neću više ni da se obraća, ni da blijem, negdje tu, vamo, tamo. Ako misli, ja neću zbog tebe i to je to. Pa nije nego kako da ti verujem, čoveče. Mi se smuvamo za dva dana, ajde još jedna, šta? Ko da ide tu? Ja bi tebi gledao kao Boga. To. Ja tebi gledao kao Boga da si ti samo. Si ti svesna? Da pa ti mene već gledaš kao Boga, ja ne kažem. Meni se sviđa kako si ti ponašaš prema meni. A? Ja nemam taj problem. A? Ti se prema meni ponašaš lepo, meni se sviđa, ja volim pažnju, meni se, ja se palim na to, ja sam to tebi rekla i tako dalje. Ali ti si uradio toliko glupo, smuo si se s devojkom, a sa mnom si krenuo neku priču. Alo, pa nisam ja otirač, čovječe. Ja sam teo da prekinem s tobom, razumeš? Jer ja što da se ti me teram inat, da prekinem skroz pa to. Pa dobro što nisi prekinuo. Mogu. Pa prekini. Ne mogu. Pa prekini. Ne mogu. A što? Ne mogu, sviđaš. Pa sviđam se, sviđam. Zagam. Meni ne treba, brate, s tobom. Ja sam tebi rekao, svijek si to, ne treba meni. Hoću budem s tobom, devojko. S tobom, devojko. Evo, lako. Ne, zagrani zvuku. Znači ti moj zagran. Mnogo mi znači. Mnogo. Znači, jesi iskren sad? Eto ti. Krstan, to ti ja sad pričam. Evo. Kad ti sad, eto vidiš, ti se sam meni kuneš i to. A šta sam ja videla utorak? Kako da ne vidim sljedeći utorak? Kako nećeš da ne vidim onaj videti, tam utorak? Ne, mi kad se posvađamo. Ti ćeš da se posvađaš umjesto kad se posvađaš sa mnom. Da ideš da izblejiš sam, ne, nego ti uzimaš i drpaš žrime druge. I onda to tako ružno izgleda napolju. Ja vam svakoga koga budeš pitao, tako će da bude. Svakoga koga sad pitaš, da pitam i ovoga i onoga, da pitam, da mi kaže, on će reći tako je. Jer ja sam zrela, ja nemam problem s tim. Pa šta ćemo sad? Pa ono što sam ti rekla, ono što si ti meni rekao. Ajde, zagledam još jedno. Dobro. Dobro je, dobro je, dobro je, vidiš. Da imaš ti neke nagone. Pa imam, bro. Pa nešto, eto ti. Dobro. Ajde, bez tih, opet, šta ćeš, za ruku da mi držiš? Da. Nema toga. Kuku mene, majko, s tobome.